Ajde, lepotice, sedite s nas, da popijemo po jednom. Ako ja ti beše, ono... To je naša čuvena TV kritičarka, Ranka Udbašević. A po čemu je čuvena? Udbašević? E, ona je čuvena po tome što je poznata da nema dlake na jeziku. Neko se sikira zato što mora, neko se sikira iz principa. Naš je princip, tu nema zbora, agencija princip, super ekipa. Agencija princip posreduje nešto u prometu vaših nekretnina. Važno je naglasiti i još nešto, s njima je raditi milina. Mladi ljudi iz princip agencije rešit će za vas pravne probleme. Nude vam mogućnost adaptacije, njihov stručnjak štedi vaše vreme. Izmenit ćete život u jednom danu, agencija princip drži sve na dlanu. Ha, evo mene opet. Pa nema malo, pa ja moram da se pojavi Lečka Valobar. Evo dok ja držim ovu simpatičnu mladicu, ne bih li se upisao mlade golene, najlazi ove fini gospodin, a procenjam da je fini jer nosi instrument. To je džez usna harmonika. Kako je velika, impozantno, drastična. A ti na šta ličiš? Pogledajte Lečka sebe. Radijski TV kritičar na televiziju, a imaš savršeno lice za radio operat. Dakle, la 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 la. Ej, Pirjaško, da nisi vidio negde mog frajera ovde u blizini, mislim da se tu negde smuca. Pravo da vam kažem. Tražim ga već pola sata, uopšte ne znam. Nisam nikoga vidio i čekam jednu lepu devojku za naše anketno pitanje. Da li je pravo vreme sad da se ode u šumu? Svašto, naravno da je pravo što da nije pravo vreme sada, pa baš sad i jeste pravo vreme. Zašto? Nego gde, nego u šumu. Imate neke potrebe u šumi? Pa to su glavne potrebe, ja ne znam, mislim, još je lepo vreme, tu je najbolje za parove, razumete? Da li i moj predsednik svakog jutra čeka u dugačkom redu s ukusom gorčine, ne bi li se domogao jednog litra mleka i da li uspeva? Eto, to me brine. Kolona čekača podseća na reku u kojoj se dave i Kurta i Murta. Toliko se brinem da mi suze teku. Da li će i moj predsednik doći do jogurta? Predsednik je čovek. I on voli mlečno, a pošto je Srbin, ne može bez hleba, pa sam sebi kaže, kajaću se večno, što li sam propisao da baš tako treba? Jesi ti svesna da mi se usred ove krize udvostručio broj čitalaca? O, čestitam, nisam znala da si se oženio. Pa nisam se oženio. Bravo kolega, čestitam. Jeli bre? Šta vam bi te mu objaviste ovaj šit? Ćuti, ovo je još zlato. Ma li ti veruješ da su rukopisi pesama koji nam stižu toliko loši da prvo moramo da ih prepravljamo pre nego ih pobacamo u džubre? Šta je to što ima dlakeve uši, a nije majmun? Pa ne znam, stvarno. Pa ne znam, ja je levo penjeti se u zubom. Ćuk, gde? Gde, molim, skinite mi to, pa